Dakle, mnogo reakcija na ovaj intervju, smatraju ga istorijskim. Svakako prvi razgovor koji radi jedan zapadni novinar od početka sukoba između Rusije i Ukrajine. Da li mislite da je ovo bio jedan novinarski poduhvat ili pak režirana propaganda? Znate, kako ga vidite? Znate šta, to je jedna ozbiljna lekcija u slobodi novinarstva. Izvinjavam se, živa emisija. Upravo tako, izvinite. U slobodi novinarstva. Znači, novinarima je sudbina da faktički probijaju led. U raznim tim epohalnim momentima, prekretnicama u životu naše planete, potrefilo da su novinari bili ti koji su probijali napred ili zaraćene strane dovodili nekako u neki prvi kontakt. Čak i Churchill svoje vremeno bio taj koji je tako, kao u svojstvu novinara. Pa je naš jedan novinar i profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, Dejan Kosanović, on je pre svih otišao u Kinu i sa Maom i sa Kinom napravio pre nego što je Nixon otišao. I to je bio taj prvi naznak kada će tu neki led da se raskravi. I ovo je naznak kada se led počinje da se raskravljuje, je li tako? I novinari su ti heroje. E, ovo je lekcija iz nezavisnog i slobodnog novinarstva. Tako vidite. Tako je vidim. Zato što je Tucker Carlson čovjek koji je rođen u novinarskoj porodici i on neguje tu jednu novinarsku etiku i profesionalizam. Njegov otac je bio jedan od, tako da kažemo, praktikanata gonzo žurnalizma. To možda i ne znaju naši gledalci šta to znači, ali to je u američkom novinarstvu onaj novinar koji govori iz prvog lica. Znači, nema ono javlja me, on je nego javio i tako dalje. I ovaj je to nasledio od svog oca. Znači, on je jedan od najozbiljnijih uticajnih komentatora u Americi. Na sve teme. Znači, on je komentator pre svega i ta njegova emisija... Da je svoj stav. Tako je. Ta njegova emisija od 15 minuta koju je imao na Foxu pa je prešao na X, ona je bila to, komentar na aktuelne događaje. A da li je to objektivno? Govorimo onda... Ne, to je subjektivno. Subjektivno. To je totalno subjektivno, on to ne krije. Ali kažete ovde objektivno, govorimo objektivno o novinarstvu i evo, pominjete Takera, sad mnogi kažu ovo je sve propaganda, zapravo on je Trumpov čovek, on je tu s razlogom i s ciljem došao u Moskvu i da ima dogovor sa Putinom, da se zapravo ovaj intervju i dogodi i da se kaže šta se ali sve to okej, sve to okviru profesionalizma, znate, ali naš svet je tako napravljen sada, pogotovo i odnosi velikih sila, crno-belo, negativci, pozitivci, sad šta ima veze, svi znaju da je on Trumpov najveći, kako kažem, navijač, pomoćnik i najuticajniji pojedinac na Trumpa lično, još da je bio predsednik. Onda je logično da ima i veze sa Putinom, odnosno da će dobiti intervju sa ruskim predsednikom. A ne samo to, sećate se da je on imao intervju sa predsjednikom Orbanom. Znači, on vodi tu konsekventnu liniju konzervativizma i on u Americi važi za jednog od najistaknutijih konzervativnih ličnosti, kao ličnosti, a obaška kao novinar i kao komentator i kao čovjek, od sad vidite, zvezda planetarnog nivoa, jer svi sad zovu svuda. Prenese Amerikancima i Americi upravo ono što oni misle da ne znaju, a možda stvarno i ne znaju, čujemo tvrdnje nekih pojedinaca koji kažu da Amerikanci nisu u potpunosti upućeni u ono što se dešava u Evropi, u ostatku sveta, konkretno u sukobu Rusije i Ukrajine i o tim pravim informacijama da čuju samo zapravo američke informacije, ali ne one evropske. Da, to je tačno. Da li ima istine? Apsolutno ima istine u tome. Kad odete u Ameriku, vi, kad odete u neki manji grad, nije Washington, nije San Francisco, nije New York, vi na vestima vidite samo isključivo lokalne vesti. Amerikanac, recimo, u Tennesseeu nema pojma gde je Montana onako realno, a kamoli gde je Luksemburg ili Srbija ili ovo. I oni samo znaju za te neke opasnosti koje dolazi nekada od komunizma, to je bila najveća opasnost u Americi, i nezaposlenost. To su dva najveća straha Amerikanca prosječnog. I to vidite danas. Oni su naterali taj strah od neke kao sile koja će ne znam šta da uradi, a to je Rusija, i napravili su situaciju da se svaki Amerikanac boji za svoj posao sutra, da li će moći, mnogi od njih rade dva, tri pa i četiri posla simultano. To sve vidi Tucker Carlson već godinama unazad. Analizira, iznosi taj stav vrlo jasno. A ove propagandne mašine to spinuju i prave od toga, pa mi to moramo ovako, mi to moramo ovako, mi to moramo ovako. A on je čovjek koji kaže, imenuje stvar pravim imenom.
ako su imigranti problem, kaže, a imigranti su problem, nema i sad tu da se mi oko toga nešto cimamo. Oni su problem i zato, zato, zato i zato. I on je postao zaista ono kamen u cipeli za liberale, neokonovce i tako dalje i tako dalje, izvinjavam se, ali je zato stekao ogroman autoritet i kada on nešto kaže, onda možete... gledalci mu poveru. Sigurno mu ga je taj autoritet i preporučio da bi upravo Putin pristao na jedan ovakav razgovor, uz to da naravno znamo komu dolazi, da ne bi baš bilo koji američki novinar tako lako dobio intervju, koji je sigurno bio strogo kontrolisan. I sada, kada ste ga pogledali, verujem da jeste ili pročitali, verovatno ste zapazili da je tu dosta bilo Putinovih dužih izlaganja, dužih nego što je u startu najavljivao, pa kažu kritičari da je Carlson imao momente kada je prosto imao i taj moment dosade i neverice koliko možda nema prostora kakav je zamislio. Da li to tako vi vidite? Da li vidite da je Putin ipak imao želju da bude pobednik čak i u tom razgovoru? Ne, ja mislim da on nije, nego je možda malčice preterao u toj želji da te informacije koje on ima u malom prstu, u malom mozgu i koje on jako dobro kontroliše da ih prenese u tom jednom. I on je znao da je to postoji ta jedna šansa. Nema sledeća šansa, je li tako? Jer bi to sad već bilo nešto sasvim drugo. I zašto iskoristio najviše tu svoju šansu? Pa on je... Za promociju čega? Faktički promociju Rusije kao jedan i promociju onoga što Rusija radi i za suštinski promociju jedne, opet u drugom planu, miroljubive ruke koje je pružio još jednom enti put Zapadu. Jer on faktički od početka, i to nemojmo zaboravimo, Rusija, od kada se oslobodili komunizma, njihova glavna želja je bila padnu u zagrljaj Americi i Zapadu. I da se tako zagrljeni ode u budućnost. Međutim, ne, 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 ne. I šta? Nada da će NATO da ode, pošto je vaša stupa, i da će u miru da se razvija stvar. To je bila idealna priča za Putina. Tako je bi mogao da razvije Rusiju do beskonačnih razmera. Međutim, poenta je što je Ukrajina u stvari sad početak rasturanja Rusije. I to Rusi vrlo dobro znaju i oni to ne mogu da dopuste ni pod kojim uslovima, makar izginulo njih ne zna se koliko. I to Amerika nedovoljno često se prisjeća tih žrtvi koje je Rusija podnela uvek kada se na nju išlo. Samo da zapamtimo opsadu na Tver, opsadu Leningrada. Dve godine. Tu je milioni ljudi su umrli i poginuli. Stalingrad. Te bitke silne, bitka za Berlin. Tu su milioni ljudi otišli Rusa. I to je tako. I tako će biti opet. I ovi nikoga nauče tu lekciju. Da ne idu agresijom, nego da idu mirom. On je ponudio ruku mira. 1, 2, 3, 4, 5. I to je ponavljao kroz intervju više puta. Da on tu ruku i dalje drži podignutu, otvorenu, ali Amerika... Na njima je da se odluče. Odgovara oružjem. Odgovara oružjem je to. Mi znamo zašto to sve funkcioniše na Zapadu tako, a zašto na Istoku ovako i tako dalje. Sasvim je sigurno da od Drugog svjetskog rata na ovamo sve te velike i međunarodne krize koje su na kraju bile rezultat rat, je izazvala ta velika sila, hegemonska sila, ogromna. I to je činjenica. To nije sad mi navijamo za ove i za one. To samo ako neko je realan, a ovaj je bio realan uvek. Amerikanac, koji je, ovo što ja govorim, to je on realno govorio Amerikancima, svojim gledalcima i to je naravno odjekivalo do momenta kada je on dopro i do njega i tu se spojila neka situacija. A da li baš prosječan Amerikanac može da razume poruke intervjua sa Putinom, odnosno i Takerove, ali i Putinove, njihovu komunikaciju i upravo to što govorite da Putin pruža tu ruku mira, da je pružio nekoliko puta, da to Zapad i Amerika ne žele, a s druge strane, verovatno, Amerikanci i dalje misle i imaju verovatno i opravdano razmišljanje u tom pravcu da je Rusija glavni krivac za rat. Da li verujete da se posle ovog intervjua nešto promenilo, da su možda drugačije shvatili ulogu Rusije u ovom sukobu? Sigurno, oni koji su pogledali drugačije su to shvatili, a oni koji prate Carlsona, to je samo jedan potvrda toga da su pratili pravog čovjeka za njih, jer im je on donosio te prave informacije. Ali evo, Amerika, zapadni svet, oni su u jednoj jezivoj bitci da uvedu cenzuru. Pa se cenzuru demokratiji. Evo, Evropska unija sprema tako oštar zakon da vi ćete zapamtiti kad pročitate. Šta hoću da kažem? Znači, kao što Amerikanci i dan danas, ogromna većina misle da su vakcine ove, Pfizerove vakcine, oni to misle. I država i gura, i mediji spinuju, i mediji prave negativce za ovi koji nisu vakcinisani. Tako misle da je Rusija taj negativac. Koji je iz spina.
faktički iz spina. I to je ona klasična propaganda i Amerikanci su u toj tvrdoj, ali pogotovo u mekoj propagandi, velemajstori. I tu niko ne može da ih pobedi. Zato što imaju još od početka 20. veka te masovne medije koji su uvek bili u prednosti nad svima ostalim masovnim medijima zato što su tamo i nastali. Oni su sve te fore izmislili. Dakle, oni formiraju mišljenje, imaju stav prema nekoj pojavi u svetu na osnovu onih informacija koje dobiju direktno iz Amerike. A šta ćemo sa tim informacijama koje su opet drugačije i razlikuju su u ostatku sveta? Evo, to je nekim pojavama, govorimo konkretno o sukobu Rusije i Ukrajine. Da li imaju dovoljne informacije? Da li su sada više nakon intervjua saznali ili ne? Kažu, to je bio svojevrstan čas istorije od strane Putina. Ali gledajte, saznali su itekako. I vidjeli su tog čoveka koga su zamišljali, možda neki kao, ne znam, nija Marsovca i ne znam šta, ali suštinski je to je princip da vi držite svoj narod, svoje stanovništvo faktički u programiranom neznanju. To je programirano neznanje. I možete da manipulišete. Upravo tako. I onda iz tog neznanja vi možete da lansirate mnogo lakše neke političke poteze i da sprovedete te poteze ako narod nije sasvim upoznat. I kažem, tu su Amerikanci prosto vele majstori da teme tako razvrstaju i da uvek bude jedan ozbiljno negativac i dva u pripremi. Ja vidite, sad ovdje je jedan rat, pa drugi, sad je treći i četvrti u pripremi. Tako da oni stalno rade tu celu priču i sa medijima koji su naravno glasnogovornici tih velikih moćnih sila koje faktički sve to na neki način nameštaju, guraju, sprovode i dovode do nekih ovakvih ili onakvih svetskih rešenja. Kakva će biti rešenja sada? Takerova uloga u tome nije beznačajna. Zato što, ja sam rekao, u Davosu je bile dve teme su bile u Davosu. Jedna je bila Trump dolazi, šta ćemo? To je bila jedna tema. Druga tema, Ukrajina ne može da pobedi, nisu rekli Gulj, ne može da pobedi, šta ćemo? I tačno u tom momentu, eto ti ga on u Moskvi, da bi on čuo da vidi šta će on da uradi. Tako, hoće li dalje u Poljsku, hoće li vamo, hoće li vamo. Pa da li mu je bila uloga da pridobije Putin više simpatija od strane ljudi gde ih nije imao i da li na kraju krajeva uspeo o tome da neki stavovi Putinovi stignu do ljudi koji to do sada nisu imali prilike da čuju. Mislite li da se ovaj intervju zapravo više dopao ljudima nego što nije? Pa, u suštini, ta cifra od milijardu ljudi, znači ceo svet, prvo X, globalna platforma, i to je bio cilj da se na X-u pojavi, a ne u nekoj američkoj televiziji. Ono sa bivšem Twitteru, da. Tako, na američkoj mainstream televiziji koji bi to onda isikli, zato ovaj nije ni hteo, nego je hteo da dođe na X sa dotičnim čovekom i sigurno je, odgovor na vaše pitanje, jasno da. Ljudi su mogli da shvate mnogo toga ako su samo malo uključili mozak iz ovoga što je on rekao i što je ovaj pitao. Tako da je to bila jedan trenutak neke male susreta sa nekom istinom. Sa nekom istinom. Pa sad mogo je neko sam da napravi sliku o njima dvojici. Jer Tucker Carlson u Americi ima ogromno mnogo protivnika, ali baš mnogo. To su milioni ljudi koji ne mogu očima da ga vide. Zato što svi koji su na drugoj strani. Upravo to. I on se onako, na početku sam rekao, hrabro, baci u sred tog bazena sa sajkulama. I on sad tu pliva u tom bazenu, je li tako? E sad je izašao na taj svetski nivo. Ja njega dugo pratim već u američkoj toj novinarskoj političkoj areni. Znači, ceo Trumpov mandat, on je bio izuzetno važan pojedinac koga je Trump slušao u svim vrlo važnim odlukama, uključujući da ne napadne Iran, da ne bude rat sa Iranom, uključujući da oteranog Boltona, ako sećate, koji je bio ekstremni zagovarač ratova i tako dalje. Tako da ja ne sumnjam da će i ponovo sad u ovoj kampanji on biti jako uticajan na Trumpa, pa će možda čak ako Trump pobedi dobiti i neku dosta važnu funkciju u njegovom okruženju. A sigurno mu je pomogao u ovim sada, u ovom periodu predizbornom, zapravo tokom cijele godine, kada je svaki glas ovog tipa važan da se čuje. Tako je, tako je. On je bio glasnogovornik upravo i Trumpa. Ovih milijardu, to sam rekao, ovih milijardu pregleda Putina, to je direktno takmičite sa kim? Taylor Swift. Svet je najgledanija i ona je kraljica popularnosti u Americi. Ona je kraljica. I sad,
demokratska partija koja se hvata za slamku i gospodin Biden koji čeka da ona izađe i kaže ja podržavam Bidena. On to čeka ko ozeblo sunce. Jer mu na svim ostalim mestima to malo klizi i nadaju se da će ona da ga podrži. A ovamo vi imate Takera koga gleda milijardu ljudi i Putina i tako da. I to je sad jedan balans kojim odražava i neko stanje i mentaliteta i kulture, ako hoćete, pa i politike američke. Je li tako? Znači, to je sve entertainment. Sve je to show biznis. I sve je show biznis suštinski. Ako izuzmemo taj show biznis koji vlada i očigledno i u geopolitici u nekim važnim pitanjima kada govorimo i o važnim problemima na svetskom nivou, da li se nešto posle ovog intervjua menja upravo u geopolitici? Odnosno, da li smo onda bliži nekom razumevanju, toj beloj zastavici, potencijalnom miru, drugačijim geopolitičkim odnosima i pa to možda menjaju položaja svetskih sila u svetu posle ovog intervjua. Šta mislite? Pa da, odgovor je da, jer da kako ta histerija da će Rusija, bilo ko bio na njenom čelu, Stalin, car, Putin, da napadne Evropu, da je pojede, nju je lansirao Napoleon još. Evropa ima tu paranoju od ruske invazije i naravno ne bez razloga za vreme Sovjetskog saveza pola Evrope bilo pod čizmom, je li tako? I tu sad postoje vrlo složeni odnosi. Međutim, sad, posle ovog intervjua, se jasnije može da kaže, iako naravno Putin i vešti kao glumac, jasnije mogu da dedukuju ovi na zapadu da on neće dalje da ide u Poljsku, neće u Litvaniju, neće tamo u te sve. Neće da članice NATO, kao što je rekao. Upravo to. Da to nije njihov cilj, da to nije njihova strategija, da oni imaju odbrambenu poziciju suštinski, a ne agresivnu poziciju koju su ovi spinovali pa tako napravili. Kao on probudio se jednom jutru i rekao kao, ajmo, idemo, skidamo Ukrajinu, pa ćemo posle 10 zaustavimo. Kao, Srbe ćemo da ostavimo na miru, ali ove ćemo... I to je ta paranoja zapadu, koja vlada i to se diglo, ko za COVID. Svi ćemo da umremo. Tako, mislim, nije bilo uopšte nekog normalnog. Svi na respiratore. Čekaj, zašto? Zapravo je smirio tenzije. Zapravo malo je kao smirio tenzije, to je njima trebalo u ovom trenutku posle Davosa. Kad su svi tamo bili izbezumljeni, šta ćemo sad, ode Ukrajina. Ukrajina gubi, Trump se možda vraća, šta da radimo? Šta da radimo, mi smo totalno potonuli, jer je ta ekipa u stvari sve to na izazan način zakuvala i vodi i nada se da će moći do 2030. Da izvrši tu svoju agendu preokreta sveta u jednu drugu potpuno agregatnu. To bi značilo nova četvrta industrijska revolucija. A pod jedan, to je depopulacija, što je vrlo ozbiljno probano sad sa pandemijom. Pod dva, to je spajanje čoveka, znači biološkog organizma, elektronskog organizma. Govorite o veštačkoj inteligenciji? Ne, govorimo o spajanju čoveka sa mašinom i sa mehaničkim učenjem. Elon Musk. I ugradio čip. Znači, to mi je to. Znači, još smo dalje od ovoga. To je deo četvrte industrijske revolucije i još niz dosta oštrih tačaka na agendi koje treba da se izvrše, a jedna od njih je centralna svetska vlada. Pa se sa to. Znači, da se iz jednog centra vlada, a šta su oni smislili? Oni su smislili da ne napravili neku vladu političara, nego su se uselili u Svetsku zdravstvenu organizaciju. I odatle pokušavaju da naprave sistem sad u maju, nov poredak zdravstveni u svetu, koji će faktički toj organizaciji da da apsolutni suverenitet nad svim zemljama u smislu kao u Kragujevcu ima male boginjice, zatvaraj Kragujevac, ovi to kažu. Zatvaraj Kragujevac, ne sme niko da izađe, ne sme niko da uđe. Je li to ta centralna svetska vlada? To bi trebalo bude ta centralna svetska vlada, vlada kroz to, ne kroz političke dekrete, jer to niko neće da prihvati. Ali videli ste, za vreme pandemije svi su stali jer nisu imali vremena da se osveste. Je li tako može više da se vlada onda ljudima ovih 8 milijarda koliko nas ima više? Zatvorite celu planetu i onda raznim intervencijama, raznim nasilnim činjenicama i tako dalje. A još jedna tačka na agendi je totalna digitalizacija svega. Znači, vi više nećete moći svojim parama da priđete, zato što para neće ne biti. Nego će sve biti virtuelno, negde na nekim računima, digitalnim i tako dalje. I to je ovaj Kanađanin za vreme pandemije pokazao njihov premijer, kad je oni trakeri, kad su demonstrirali, on je uvatio i svima pogasio račune u bankama. Što je potpuno protivustavno. I šta? Niko nije mogao dođe do svojih para i u roku od 5 dana to se razvodnilo. Ljudi gladuju na ulici. I sad je on to pokazao celom svetu kako to misle ovi da urade jednom kad uvedu ceo svet u taj digitalni sistem, da vi imate u stvari vozačku dozvolu za internet, na primjer. Ne može svako.
možete da položite... Imate dozvolu da surfujete. Dozvolu da surfujete, možete dozvolu za ovo, imate taj health passport, i to sad prednjače Britanci i Evropejci, to možete da mislite. Zato što Amerika je takav kakav jeste. Ovi se pobunu u Teksasu, ovi neće u Kaliforniji, ovi neće ovamo. A Evropa, ono, hajl, vup, isprovedu i to Nemci. Jel to znači da ćemo onda biti možda strože kontrolisani s obzirom na to kada govorimo o tome i sada se burimo za neke slobode i prava i kažemo koliko god živili u demokratiji i... Ma očito ćemo biti strože kontrolisani, odgovor je već jasan. Mene ste samo zaplašili kako možemo da nešto predupredimo. Mi smo totalno zavetreni tu, to je dobra vest. Mi smo zavetreni. Ovde ti vetreni. Znači kasno će da stigne ovo sve do nas. Udaraju črge zbog Kosova i ljute se na nas kao mi smo ovde Balkan, tu se... Nije im to bitno. To njima trening, kako oni, jer ne mogu ovaj, Amerikanci i Rusi ne mogu uopšte da postignu u tom ludilu. I onda tu prave ta ludila tu na tim periferijama svoje centrale, a u centrali donose takve zakone da se Evropi diže kosa na glavi. A zbog čega sve to? Evo sada kada prosječan gledalac sluša, evo i mi pitamo u ime svih ljudi koji nas slušaju i gledaju sada, zbog čega takav stav prema svetu? Ako govorimo o 21. veku, ako govorimo o humanim delima, ako govorimo i skrećemo pažnju na neke stvari koje bi trebalo da budu postulati življenja u 21. veku, da smo zaboravili, stavili ad acta neke stvari koje su nekada bile prisutne, kao borimo se sve vreme protiv toga, zapravo opet na tome insistiramo, samo malo na drugačiji način, malo upokovanje i nudimo vam upravo tu neku slobodu pod znacima navoda. Jeste, to je rečeno, dobro složeno. Ja bih vama i vašim gledalcima preporučio da ovo ne bude neka priča kao ja prof nešto filozofira, da, ovo ono, kao i vidi kako je negativan prema divnom demokratskom zapadu. Ne. Evo, preporučujem, uzmite Yannis Varoufakis, naš komšija iz ovde iz Grčke, koji je bio ministar finansija u Grčkoj kad je Grčka potpala pod kolonijalno ropstvo Nemačke banke. U kom je dodan danas? I mi to kao nemamo pojma. Evo, gospodin premijer bio ovde. Šta je on rekao našem predsjedniku tamo? Samo njih dvojica znaju, pazi se, Nemac. Tako da, hoću da kažem da Evropa razume šta se tu dešava. On je to nazvao, Varoufakis, digitalni feudalizam. I sad mi bi mogli tu da uđemo malo složeniju priču da ja to vama objasnim šta on misli po tim ili ga samo izgooglujete i vidite digitalni feudalizam i vidjet ćete kakva je zastrašujuća ta priča. Samo da kažem jednu stvar. Znači, u vreme feudalizma moć klasna se zasnivala na posjedovanju prostora zemlje, je li tako? I to je to. Sad se ta moć zasniva na posjedovanju prostora u klaudu, u elektronskom klaudu. Evropa ima samo jednu malu kompanijicu koja se bavi veštačkom inteligencijom, ali nema ništa s ovim klaudovima. To su samo Amerikanci i Kinezi. Odnosno da objasnimo gledalcima koji ne razumiju da su to oblaci, odnosno da ih bukvalno prevedemo, da ste čuli skladište podataka. Elektronski. U ogromnim količinama i sve više i više. I vi bez klauda više ne možete da funkcioniš u čitave industrije, čitave uslužne delatnosti i tako dalje. To održe Kinezi i još više Amerikanci i Evropa u tom jazu je Varoufakis kaže. Mi smo otpisani. Evropa je otpisana. I to se jasno i vidi po nekim potezima koje Evropa vuče i prema svom sobstvenom stanovništvu. Evo, poljoprivrednici ovde, poljoprivrednici tamo, železničari ovde, železničari tamo. Znači, ogromne količine evropskog stanovništva se podvrgavaju u stvari čemu? Osiromašenju i u stvari spuštanju na jedan nivo feudalnog odnosa prema ovima koji drže to. Tu neku infrastrukturu novu, digitalnu, koju mnogi i ne razumeju, nego polako samo u svoj život unose tako što jednom osete kao, pa čekaj, ja više ne mogu nikad bez mobilnog telefona. Ali ako ne razumeju, svakako će morati da se nekako naprede, odnosno da krenemo da budemo... E, zato ste vi tu. Je li tako? U korak, da idemo u korak sa tim što su nove. Slobodni mediji. I na vama je da ljude otvarate ka toj mogućnosti da nešto se izabrda valja. A valja se ozbiljna priča ta agenda 2030, sad će malo da revidiraju godinu dve, ali je to jedna sila koja gura. Unutra je naravno jedan od glavnih propagatora, gospodin Bill Gates, koji je isto tu Svetsku zdravstvenu organizaciju drugi po značaju finansijer te organizacije, jer ona je u stvari privatna organizacija, a krije se iz Ujedinjenih nacija. To je trik. Ljudi misle, pa to su rekli Ujedinjene nacije, to je divna jedna organizacija, to je sve. Ovi su stvari hijackovali, kako se kaže, preuzeli organizaciju i faktički privatno donose u nekom svom zatvorenom krugu te odluke o tome kako će to sad da bude. A ta revizija Svjetskog kodeksa zdravstvenih normi koja se sprema za maj mesec je toliko zapanjujuća da ako vi pročitate, vi shvatite da je to povratak u taj feudalizam i neku
neku centralnu vladavinu, nalik na onu koju je predvideo još Orwell i tako dalje. I sada ovo se zvuči kao jedna crna, kao neka distopijska priča. Ovo je kao šta... Kažu teorije zavere. On bedači ovo, ono, teorija zavere. Ovo sad će u prazničnom broju politike da izreklamo. Mala promocija. Izađe moj tekst upravo o teoriji zavere. I šta, zašto se one tako često spominju kao reč teorija zavere? Jer kroz istoriju čovečanstva svi veliki svetski preokreti su proistekli faktički iz zavere. Jer zaverom ubijen Cezar, jeste. Jer zaverom Obrenovići skinuti došli. Jer zaverom ovi skinuli monarhiju pa došao komunizam, jeste. Jer zaverom skinut jedan predsjednik u Americi došao drugi predsjednik u Americi. Jer zaverom Stalin ubio ovo, Lenin ubio ovo. Sve su to zavere. I narod to vidi. I može da proveri sad na internetu. E sad kada ste već spomenuli neke situacije koje se dešavaju, da se malo vratimo u sadašnjost, evo, nakon ovih pominjanja, dešavanja iz prošlosti, sve što bukti u Evropi i svi ti nemiri koji su sada aktuelni, gde nas vode? Nekako, očito je dobro biti u senci. Koliko god volimo da ističemo da smo veliki narod i treba da budemo ponosni na svoje poreklo, nekad je u redu i da ne budemo toliko vidljivi na oku tim silama koje mogu da se poigraju sa manjima od sebe. Kako vidite, kako vidite sada stanje, ovo goruće pa evo, regionu Evropa? Rekli, ono je faktički goruće, ono su tinja, još uvijek nije to ta vatra koju smo zaživjeli i proživjeli, ste mladi, možda iznesite se 90. kakve su bile čemerne, jadne i jezive pune krvi. Je li tako? I to nikome ne bi poželeo od mlađe generacije da ponovo prođe kroz sve to i tako dalje. Ali se to stalno preti tim nekim mogućim jasnim, jakim, jarkim sukobima, nemirima ovde kod nas. I to se zove huškanje. I to huškanje, Balkan je dežurni teren za huškanje raznih, još isto od početka 20. veka. Ali ovo što ste pitali sad, u sadašnjosti, šta je nama činiti? Nama je činiti to, i to zvuči isto malo možda teoretski, ali da ste što bolje obavešteni o svemu što utiče na vaš život direktno. Nemojte da mislite da je beznačajno ovo zdravstvo, da je beznačajno tome što je zagađena Srbija, da je beznačajno to što poljoprivrednici se bune. To sve ima neki značaj za nas lično, ima neki. Znači, ne dešava se negde drugde. Ne dešava se negde drugde. Apsolutno treba da budemo u tome i da razumemo te procese, jer je ta upravo brzina novih medija nama omogućila da mi lako neke stvari izguglujemo. Tako? I da na TikToku vidimo ovo, na Instagramu ono, da saznamo samo da bude malo manje tog usmerenja na taj pure junk entertainment, tako? To je samo zezanje, a malo više na ove informacije koje su tu odmah do i koje neki put život znači. Koliko upravo, evo za kraj, samo da nam kažete, te informacije menjuju našu realnost i koliko će promeniti? Malo smo otišli dalje, ali zanimljivo ste pričali. Da se vratimo samo na Takera Carlsona i da. Na njegovu moguću posetu Srbiji. Predsednica vlade Srbije u tehničkom mandatu je izjavila zapravo da bi Carlson mogao da dođe sredinom godinu u našu zemlju. Šta bi to značilo za Srbiju? Kakva je to naznaka i najava, ako znamo ko je, kakav je, odakle dolazi, kakve namere ima? I šta biste možda bi postavili prvo kao pitanje? Pa gledajte, postoji realna šansa da on dođe, on je zatiženjen čovek, on vidi šta se dešava na Balkanu, on je, kažem, iz Trumpove ekipe, tako da nazovemo, tako, i on je sigurno mnogo puta večerao sa Grenelom i ovaj ga upoznao sa situacijom ovdje, on zna šta se tu dešava, treba samo da stigne na red njegove bogate agende, ga sad svi zovu da dođe, i on kad dođe, je tako, on će ovdje doprineti istim ovim metodom da se možda neke stvari malo jasnije vide, jer nekad su ovi imali onu Silvanu Armanpur, sećate se, koja sa svim svjetskim liderima razgovarala, upravo kao misleći da će ona to sve da otkrije i da pokaže sve to šta je šta. Pa je naš predsjednik, čini mi se, bio kod nje jednom u Njujorku ili neko od naših... Armanpur, o nju mislite. Jeste. I sad ovaj kad dođe ovde, kao kod Orbana, on će svoje publice pronesti nešto sasvim drugo, što oni pojma nemaju možda o nama. I to će biti jedan plus, jer će on gledati da to subjektivno pročita, a njegov subjektivni pogled je realizam i patriotizam. I sve te reči koje su postale kao psovke, kao vi kažete patriotizam, i takve stvari, jel tako? Neki problemi koji su realni, imigranti. On će to da kaže. Pa, nekad je biti dobro biti subjektivno novinarstvo, očito kada neko ima uticaj i kada njegova reč se... Iako ste realni. Pa čak i ako niste, onda će ovi drugi da vas malo čurgu udare pa se vrati. Veći će odjek imati. Da, ali je on i zaista jedan hrabar i samostalan novinar koji je uspeo da napravi ono što se kaže brand
od sebe. A i u intervjuu je pomenuta Srbija, pa se nekako očekuje od njega da ima bikakvu reakciju upravo na to što je sa Putinom pričao i da dođe kod nas na neki razgovor. Možda i kod nas ovdje. Da, ali pitao bi ga šta je njegov ćale njemu rekao kad je ulazio u novinarstvo. Šta? To bi bilo prvo pitanje. Kad je on rekao, tata, ja ću tvojim stopama. E, pa dobro. To ima svaki roditelj i svako dete ima taj problem u jednom trenutku. Da li da idem tim stopama ili da idem svojim putem? Dakle, to bi bilo vaše prvo pitanje da radite razgovor. I šta je tata rekao? A sigurno sam da je tata rekao, nemoj sine tim putem. I on je onda dobio... Bilo bi lepo da čujemo iz njegovog poimanja sada gde su ga te stope odvele, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Hvala vam mnogo. Hvala, moramo da završamo razgovor koji je vrlo interesantan.